Novinarka Jovana Jović u subotu je izgovorila sudbonosno da dugogodišnjem vereniku Đorđu Kasagiću, a na svadbenom veselju ekipa Grandovog portala rešila je da mladencima priredi iznenađenje. Mlada nije mogla ni da nasluti šta joj se sprema, jer smo nedeljama unazad vešto skrivali naš svadbeni poklon. A šta će Grand drugo da joj pokloni nego gostovanje omiljenog pevača i zvezda Granda? Nemanja Đurđević ispao je veliki car, jer je bez pogovora pristao da svojim prisustvom i glasom ulepša veselje naše koleginice, što ju je i šokiralo, a i obradovalo. Kako se osećaš s obzirom da si deo iznenađenja? Predivno. Znači, baš mi je zadovoljstvo i nadam se da će iznenađenje uspeti i da će biti baš veselo. I baš mi je drago što ste baš mene izabrali da napravimo iznenađenje. Znači, ko je najveselio? Tako je. Koliko smo ćemo da otvorimo? Pa Munja mi kaže da ona ima neke omiljene pesme, ali ja bih pravio žurku odmah. Evo samo na paše, ja bih sada pozdravio našeg drago kolegu Zvezdu Granda, Nemanju Đurđević, za nas je ova. Eto, dobro reći, sina! Ja bih iskoristio priliku da našim mladincima čestitam venčanje, dobro veče, Đorđe, dobro veče, Jovana. Da se zahvalim tvojim dragim kolegama što su izabrali mene i koji nam ulepšaju ovo veče i ovaj dan. Njegov to, ovo nekada. Evo ovako ćemo nešto za početak. Da se malo zagrebimo, Ivaša, može! Zašto tu crnu kosu ti si skratila i ne valjda da li se ona od mene sakrila? Zašto tugu crnu kosu plavo odvoji, skineš minku u milice, loše ti stoji. Plava cigarko, plava cigarko, cijel grad svog trza, me u crno si je zavila. Plava cigarko, plava cigarko, crna ili plava bila, grešna si manjaka bila. Nakon pesme Iznenađenja, Nemanja je i drugim hitovima Mladu i mladoženju bacio u potpuni trans. Sve ostalo, sve važno, sve ostalo nije važno, sve ostalo, sve važno. Sve ostalo, sve važno, sve ostalo nije važno, sve ostalo, sve važno. Mogu da mi u gradu i ovo malo pa. Đorđu želimo puno sreće, ljubavi i radosti u zajedničkom životu. A da, Jovani imamo da poručimo, čekamo te na poslu.